dani. Možemo da svaki dan. E, evo petak, ponedeljak da odredimo za početak i to javite svima. Petak, ponedeljak. Evo ja predlažem sreda. Može, sreda i petak i četvrtak i utorak. Može, svaki dan. Koji ste, jasno. Evo Vasilije, koliko ja znam, on ko je za patrolu, prvo to. E, vidi, što si dobro rekao, znači, Marko. Mnogi tvrde da vam je potreba neko, možete i sami. Ko je tvoj broj telefona? Ja zastupam tezu da čovjek treba da ide sa nekim, da ne treba da ide sam. Mislim, upravo, da. Da, iz bezbednosti, recimo. Pa treba mi još papira. A drugo čovjek ako ide sam, neki kažu, evo, on je lud. Pa to me ne pogađa i preporučujem svima da ih to ne dotiče, zato što je u stvari pravo merilo ovi što ćute, znači koliko su oni štete dopili. E sad, nama trebaju ti što ćute, da dodamo više malo ljudi, jer ovo, ovi su napravili lom. Znači jebali su kevu u onom... Mirko Canić, kako je? Mirko Canić. I ovaj... Znači šta je bila pora? Više ljudi. Znači čovjek nije znao gde se nalazi. Kao što... Ali to ne garantuje da je to više... Jednom on bi jednom gubio na vratima, pa mu Petar izašao tamo sa onih vrata, pa mu došao i kaže daj pokaži, ja mu kaže pa meni ti pokazio, pokaži njemu, on je samo... Čovjek nije znao gde. Jer kore, oni su, ima lukavih ljudi, ima ljudi koji imaju neku tu... Ima ljudi koji mogu sami biti. Znači koji imaju tu neku energiju, znači uopšte ga ne interesuje, znači voli ga uvo, znači ne interesuje ga za supervizor. Ali pazi, uvek postoji opasnost kada je grupa, da ta grupa nije hrabra, da su hrabri samo u grupi. I onda će, kada dođe stani pani, recimo obračun sa takozvanom vlašću, odnosno administracijom, da se povuku. Tako da je pravo merilo koliko si hrabar sam. To ne, to je definitivno to. Samo što 90% ljudi koji se švercuju, svi se redno švercujemo kad uđemo u bus, čim primete kontrolora, kartu, brstaj, postoju se lepo tamo. I redko ko, ja recimo sad koristim izraz, ne koristim bus, i do sad nisam ošto imao problema, znači ljudi postavljaju ono, nešto malo provrnjaju i odu dalje. Ovi oko mene nešto malo pogledaju, probi me pitali nešto, nekad uđe autobus namrgođen, pa nije im baš sve jedno, baš da me pitaju za kartu. Ali je fora što kad ima više ljudi, upravo onda i ti ljudi koji nemaju tu, ima ljudi koji se stide, koje je sramota da nemaju kartu. Nije sramota da nemaš kartu u ovom sranju. Sramota je imati kartu, bravo. To je. Nije sramota kad je, nije sramota da ne daš nekom da ti krade, mislim, to nije sramota, to je već glupost. Nije sporo, ovo što je problem, kada ne se skinu na posao. Imaš normalni ljudi na posao, to je okej. Ja recimo mogu se imati. Sad oni pričaju na ovom, gdje se imali. Evo, samo ga za prezimu. Ej, ajmo. Ej, ljudi. Ne, to nije. Ajmo, pričaj jedan, svi ostali slušaju, pa tako da se menjamo, da ne bi, da bi čuli sve. Ajde. Da postoji više predloga, mislim da ne bi raspravljali koji je ispravan, postoji dosta različitih afiniteta, što se mi ne bi sad podelili u radne grupe, znači ako neki žele da budu u grupi za kontrakt, stvore neke grupe, da ga naprave plan, oni koji žele da organizuju peticiju, hej! Oni koji žele da organizuju peticiju, neka se skupaju grupu i neka organizuju svoj plan i ne znam, bilo je umrežavanje, kako je na Facebooku. Ajde napravimo neke... Evo ja sam za petnicu. To je isto što je kontakt odgovorio. Da, to je isto.